Merci. Ah oui. Хочемо. Hoćemo malo da damo neku podršku. Svi smo mrtvi u studiju. Evo Risto. Prvi put. Idemo dalje. Ajmo malo da navijamo za Maju, jel može? Majo, Majo, Majo. Da. Evo, bravo, pogodile. Evo sada Majo Marti, dodaješ loptu. Ivana, jedan pogodak ima Maja. To će biti dovoljno, je tako? Jer sam dobila popust. Hvala. Sad ćemo vidjeti. Marta, prvi pokušaj, ništa. Drugi, ništa. Marta, polako. Treći, ajmo. Evo, bravo. I Marta je svakako dobila popust. Naravno, evo sad ćete čuti sve što imamo novo da vam kažemo i predstavimo iz Partinija. Ivana,